F-stop ili otvor blende označava koliko je naša blenda otvorena. Što je ovaj broj veći, otvor blende je manji. Što je ovaj broj manji, otvor blende je veći. Što je otvor blende veći, naš aparat će zabeležiti više svetlosti, odnosno što je otvor blende manji, naš aparat će zabeležiti manje svetlosti. Koliko blenda može da se otvori, zavisi od objektiva koji koristimo. A objektiv funkcioniše kao i naše oko. Zenica je odgovorna koliko svetla vidimo. Što je zenica otvorenija, više svetla vidimo i obrnuto. Pored toga, otvor blende utiče i na scenu, odnosno koliko toga je u sceni u fokusu. Što je ovaj broj manji, dubina polja je manja i manje stvari je u fokusu. Što je ovaj broj veći, dubina polja je veća i više stvari je u fokusu. Na taj način imamo mogućnost da scenu zabeležimo kako god želimo. Evo par primjera. Ako fotografišemo modela i sam prostor lokacije nije toliko bitna, otvorit ćemo blendu i tako ćemo modela istaći u odnosu na okolinu. Ako nam je lokacija bitna, blendu ćemo malo zatvoriti i na taj način zabeležiti i samu lokaciju. Takođe, ako fotografišemo pejzaže, nekada je bolje da sve bude kristalno jasno, pa ćemo u tom slučaju blendu zatvoriti po želji. To je sve za ovaj video i mi se iskreno nadamo da vam se ovaj video dopada. Za više saveta, ideja, predloga i tako dalje, zapratite nas.